Lista Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić za opštinu Pantelej predstavila je večeras svoje kandidate za odbornike u gradskom i poslanike u Republičkom parlamentu. Na listu su 23 kandidata, uglavnom mladi i obrazovani ljudi. Kandidati su se predstavili okupljenim građanima uz poziv da svi u nedelju 21. juna izađu na izbore i zaokruže jedan na listi opštine Pantelej, grad i republika. Poruka svih kandidata je da se na izbore izađe, jer su drugačiji od svih prethodnih, zato što se glasa i odlučuje o budućnosti dece. Dame i gospodo, dragi prijatelji, komšije, članovi i simpatizeri Srpske napredne stranke, dobro nam došli na ovu našu završnu tribinu na kojoj ćemo predstaviti odbornike i kandidate za odbornike za Skupštinu gradske opštine Pantelej. Bravo! Molim za malo pažnje i da prvo poslušamo našu himnu. Napredne stranke i opštinskog odbora Pantelej što ste u ovolikom broju došli da pozdravite ovaj naš skup i da date podršku našoj listi Aleksandar Vučić za našu decu pod rednim brojem 1. Bravo. 2012. godine Srpska napredna stranka je preuzela vlast u Nišu. Prvi gradonačelnik Srpske napredne stranke 2012. godine bio je profesor dr. Zoran Perišić, član predsjedništva Srpske napredne stranke i kandidat za odbornika u Skupštini grada Niša. Izvolite, profesor. Dragi prijatelji, sugrađani, Pantelejci, naravno, kad jednog dana budemo pričali deci, unucima, kako smo pravili istoriju, setit ćemo se i ovog dana. Sjetit ćemo kako smo tamo nekog četvrtka, tri dana pred izbore, važne izbore za Srbiju, došli da podržimo čoveka koji hoće da promeni jednu lošu Srbiju, mučnu Srbiju koju je zatekao našeg predsjednika Aleksandra Vučića, predsjednika svih nas. Predsjednika stranke koja nije izabrala ciljnu grupu, predsjednika stranke koja nije zabrala ni intelektualce, ni radnike, ni seljake, ni mlade, ni stare. Stranke koja je izabrala sve da podrži i zato je ova kampanja sada malo čudna. Kakve su nam ovo poruke? Pa ja to svaki dan mislim za našu decu. Šta bi ja hteo? Pa to što predsednik i stranka nama poručuju za našu decu. Kao što bi svaki dobar domaćin iz ovog grada, iz ove opštine, poželeo sebi. Pa šta bi to poželili? Pa ovo što je politika Srpske napredne stranke, ovo što su oni radili, ovo što oni rade i ovo što će oni očigledno raditi, jer ovaj narod i ovi građani znaju šta je dobro. Ne možete prevariti vi ove ljude više. Nikad.
Prošla su ta vremena i zabraće oni, znate šta, ono što je dobro za njih i ništa drugo. A to što je dobro za nas, mi svaki dan razmišljamo. Dobro je da se zaposlimo. Država se bori, grad se bori, Vučić se bori. Dobro je da imamo bolje plate. I to je plan razvoja Srbije do 2025. godine. Borimo se za bolje zdravstvo, dobili smo ga. I borimo se i borit ćemo se da bude još bolje. Borit ćemo se da nam mladi ostaju ovde. Svaki dan se borimo za to. Borimo se da dobijemo stanove, evo novi, povoljni uslovi kredita. Borimo se za našu decu. I zato je na ovim izborima poruka i barjak pod kojim izlazimo na izbore zaista nešto što ja, a siguran sam i vi, dragi moji Pantelejci, nosite u svojim srcima. Mi se borimo za našu decu jer su ona budućnost Srbije i ona su ono najbolje što ovaj narod može da iznedri. U borbi za našu decu još jedan mali doprinos trebamo da uradimo. Da u nedelju izađemo svi. Da u nedelju izađemo svi koji smo ovde, da izađemo, da povedemo sve komšije, rodbinu, prijatelje, kumove. Svi da izađemo. Znate kako mi kažemo na izbornom štabu, Bata to jako dobro zna na svoj koži. Ma nije nama cilj da pobedimo, mi znamo ćemo da pobedimo. Nama je cilj da razbijemo. Nama je cilj da uzmemo 60% da bi pokazali ne kako se vlada sam, mi to nismo hteli ni manje kad smo osvajali, da bi pokazali koliku podršku u Srbiji uživa Vučić. Hvala, dragi moji Pantelejci, u nedelju svi na izbore da pokažemo zašto smo najbolji. Hvala. Hvala, gradonačelniče. Prvi gradonačelnik. Sa nama je večeras 23 kandidata za odbornike u Skupštini gradske opštine Panteleji. Među njima mnogo mladih ljudi i mnogo dobrih i obrazovanih ljudi. Tošić Aleksandar, lekar opšte prakse, rođen 1992. godine. Rašić Natalija, najmlađa odbornica. Trgovinski tehničar, rođena 1996. godine. Naš mladi lider, član Akademije mladih lidera Srpske napredne stranke, student mašinstva, Stefan Ristić, rođen 1998. godine, koji će vas večeras i pozdraviti. Dobroveče, dragi sugrađani. Ja sam Stefan Ristić, kao što ste već čuli od Nataše. Student sam mašinskog fakulteta u Nišu, takođe sam polaznik Akademije mladih lidera Srpske napredne stranke, takođe sam i najmlađi odbornik na listi kandidat za odbornika na opštinskoj listi. Samo upornim radom i marljivim trudom možemo doći do rezultata. Zato vas sve pozivam da 21. izađemo na izbore i kako zaokružimo broj 1, kako na opštinskoj, tako na gradskoj i republičkoj listi. Živela Srbija! Sa nama je večeras i Đokić Jelena, 25 godina master učiteljica. Stošić Dušan, 26 godina, diplomirani ekonomista. Petrović Maja, 1981. godine rođena. Strukovni vaspitač. Pavlović Dragan, diplomirani ekonomista, 33 godine. Potić Miloš, ekonomski tehničar, 28 godina. Predsednik omladinske mreže Srpske napredne stranke. Miletić Ksenija, 1989. godine rođena i već doktor medicine. Ulić Dragoslava, diplomirani pravnik, 1987. godište. Sa nama su i predstavnici koalicije.
Radenković Maja, 85. godište, 35 godina, doktor medicine ispred SDPS-a. Marinković Bojan, magistar sportskih nauka. Još jedan član koalicije, Becić Sonja, docent doktor ekonomskih nauka ispred Pokreta snaga Srbije. Veselinović Stevan, diplomirani ekonomista, 79. godište, bio je većnik u prethodnom mandatu. Predstavnik sela Gornjeg Matejevca, Rajković Nemanja, 73. godište. Ispred najbolje Gornje Vrežine, Nešić Srđan, specijalista strukovne inženjer zaštite životne sredine. Naš najbolji aktivista, Danilović Sneška, diplomirani građevinski inženjer. Jovanović Igor, doktor nauka, elektrotehnika i računovodstva. Novićević Saša, šef izbornog štaba Srpske napredne stranke, koji će vam se i obratiti. Dobar dan ili ti dobroveče, dragi Pantelejci, dragi prijatelji, braći i sestre. Danas smo ovde, četvrtak je, kako je rekao naš bivši gradonačelnik Zoran Perišić, zadnji dan izborne kampanje. Da se pogledamo u oči, da kažemo jedni drugima šta mislimo. Ne stidimo se da izađemo pred veliki narod i pred mnogo ljudi, da se pogledamo, da kažemo ono što smo radili, jer su naši rezultati merljivi. Dragi prijatelji, ovo je Srbija. Srbija je majka svih majki. Srbija je zemlja u kojoj treba da žive naša deca. Kaže se, ovo nije naša zemlja, ovo je zemlja naše dece. Ovo nije zemlja političara, ovo je zemlja svih vas. Svi vi, svakog dana, ustajete rano ujutru, idete na posao, borite svakog dana jednu bitku za vašu decu, za mlade ljude, za ovu državu, za sve nas koji živimo u ovoj zemlji, da uradimo nešto bolje, da uradimo nešto više, da uradimo ono što naša deca žele. Zemlju je trebalo obnavljati svih ovih godina i obnovili smo je. Pogledajte, samo 4 godine unazad i danas, šta je to sve za nama? Mnogo puteva. Čak i ako nismo uradili sve puteve, a mi smo neke rupe zakrpili, uradili smo novu železnicu, gradili smo škole, obnavljali privredu, ulagali u zdravstvo. Imamo novi naučno-tehnološki park od pre samo 10 dana. Nov novcijat, jedna savremena zgrada. Sam predsednik je došao da je otvori. Toliko puta. Toliko puta je Aleksandar Vučić došao u ovaj grad da svi vladari ili predsednici ove zemlje nisu došli toliko zajedno u Niš. Znate koliko mu znači ovaj grad. I zato, dajte nam još malo energije, dajte nam vetar u leđa. Za samo 3 dana, nedelja je, praznik je. Ajde da to bude praznik svih nas. Ajde da radimo za našu decu. Ajde da radimo za vašu decu. Imamo 3 liste, zaokružimo 3 puta broj 1. Jedan za opštinu Pantelej, jedan za Niš, jedan za Srbiju, jedan za Aleksandra Vučića, jedan za našu decu. Živeli! Hvala, Sale. Sa nama večeras je i naša doktorka Aleksić Slavica, primarius doktor, bila je odbornik u prethodnom mandatu i šef naše odborničke grupe i sada je kandidat za odbornika u našoj gradskoj skupštini Pantelej. Izvolite. Dobroveče, dragi Pantelejci. Mnogo puta smo bili zajedno, viđali se na mnogim skupovima, na mnogim tribinama. Radili smo ono što je vama bilo od značaja. Radili smo sve na preventivi, da se ne razbolite, da očuvate svoje zdravlje i da sprečimo nove bolesti,
odnosno da olakšamo vaše muke. Ako želite da i dalje radimo, za nas, za vas i za našu decu, u nedelju povedite sve što možete. Ubedite one koji možda pogrešno misle. I zaokružite tri puta broj 1 Aleksandra Vučića, a onda broj 1 za Republiku, grad i opštinu Pantelej. Hvala. Naravno, šta bi bio ovaj opštinski odbor da i ove godine sa nama na listi zajedno nije i naš dosadašnji predsednik opštine i kandidat za narodnog poslanika i kandidat za odbornika u Skupštini gradske opštine Pantelej, naš Bratimir Vasiljević. Dame i gospodo, braćo i sestre, poštovani Pantelejci, vredelo je i imalo je rašta da se borimo, jer jednostavno ovaj impozantni skup, zahvaljujući vama večeras, daje snagu i narednim koji će doći da vode ovu opštinu, da je vode u pravom smeru. I to, ovo je najveća nagrada koju sam mogao da doživim, jednostavno ovoliki broj ljudi da se okupi na jednom mestu nije se odavno dešavalo. Zato vam od srca hvala i šta da vam kažem, jednostavno Srpska napredna stranka uživa poverenje svih građana i ovo je dokaz da mi nemamo razloga da brinemo za 21. kakav će rezultat da bude. Mi smo se trudili prethodnih godina da rezultat obezbedimo time što smo uradili ono što je građanima bilo najpotrebnije. I mislim da smo u velikom broju i velikom obimu uspeli da to uradimo i siguran sam da je velika većina građana zadovoljna sa onim što je radila gradska opština Pantelej i verujem da će i novi ljudi koji dolaze, a to je i prirodni proces i prirodni put da zamena generacija sledi i da dolaze mlađi i da sa puno elana i puno energije nastave dalje da vode opštinu u progresu, prosperitetu i u boljoj budućnosti. Kako to dolikuje Srpskoj naprednoj stranci, a zahvaljujući samo jednom čoveku koji zemlju Srbiju vodi sigurnim, vodi stabilnim i vodi uspešnim putem, zahvaljujući našem Aleksandru Vučiću i hvala mu na svemu onome što radi za našu decu, za naše unuke, za naša pokolenja koja će doći, koja će voleti da žive u ovoj zemlji, koja će voleti da u ovoj zemlji stvaraju svoje porodice, da žive srećno, bogato i uspešno. I samo to mogu sa Aleksandrom Vučićem na čelu i Srpskom naprednom strankom. Tako je, bravo! Moja molba svima vama jeste, jer ja sam ubeđen da vi to odlično znate, da mešetari koji misle da mogu tako lako da prevare narod i da narod ne vidi o čemu se ovde radi i da ne vidi u kom pravcu Srbija ide, varaju se i greše. Kažu vam često puta, čujete da nije važno da li će na opštini da glasamo za Srpsku naprednu stranku, da li ćemo na gradu da glasamo za Srpsku naprednu stranku, možemo za Aleksandra Vučića, to je u redu. Gospodo, to su prevare i to su najobičnije laži. Moramo da glasamo za sve liste, za sve tri liste Srpske napredne stranke, jer samo tako država može da se vodi pravim putem. Samo srpski naprednjaci mogu da sprovode politiku Srpske napredne stranke i politiku Aleksandra Vučića i to je jedini uslov i jedini put da mi dalje napredujemo i dalje da razvijamo zemlju u pravcu. Čuli ste
našeg predsjednika da kaže nekad neke zemlje su bile ispred nas više od 50 godina. Sada nam treba 5 godina da ih prestignemo. I zato mi srpski naprednjaci moramo sve od sebe da damo da se to i desi, da naša deca žive u srećnoj, naprednoj i bogatoj Srbiji. Još jednom, srce mi je noćas puno kad vidim ovoliki broj ljudi ovde i nikad se nije ovo dešavalo da ovoliki broj ljudi dođe i da podršku nekome koje vodi ovu opštinu. Još jednom od srca vam hvala, želim vam svaku sreću, svako dobro i da budete živi, zdravi i da napredujemo svakim danom sve bolje i bolje svakog meseca, sve bolje i bolje svake godine. Živeo Pantelej, živela Srbija, živeo Aleksandar Vučić! Hvala predsjedniče. Dragi prijatelji, najteže je predstaviti sebe. Ja sam predstavila sve svoje kolege, a sada ću vam se i ja predstaviti. Moje ime je Nataša Stanković i prva sam na listi za gradsku opštinu Pantelej, za Srpsku naprednu stranku, za listu Aleksandar Vučić za našu decu. Bravo! Diplomirani sam pravnik i bila sam većnik u prethodnom periodu u gradskoj opštini Pantelej. Ali pre svega ovoga ja sam majka, dve odrasle devojčice i ono što želim svim srcem je da moja deca ostanu ovde, da rastu i žive uz mene, da sutra mogu da budem i baka i da gledam svoje unučiće i da mogu da ih grlim samo onda kada ja to poželim. Jedina budućnost koja može da nam bude svetla je uz Srpsku naprednu stranku i uz put koji vodi Aleksandar Vučić. Zato 21. izađite na izbore, drage moje komšinice, majke, moje drugarice, prijateljice, i zaokružite broj 1 za gradsku opštinu Pantelej, za grad Niš i za Republiku Srbiju. Aleksandar Vučić za našu decu, do pobede! Bravo.